Ti si malo ranije izašao. Šta to znači? Da li si na vreme uradio zadatke? Pa jeste, ja sam na vreme uradio zadatke. Sad nije bilo teško, ali bile su neka pitanja kod kojih je trebalo se razmišlja. Imao si dovoljno vremena za razmišljanje? Jesam. Kako ti, kakve su tvoje očekivanja? Pa dobro. Kako da kažem? Nadaš se da ćeš ostvariti? Dobar. Koju školu želiš da upišeš? Tehničku. Koliko bodova očekuješ da imaš ukupno da bi upisao tehničku? Pa meni treba 92,55, a ja očekujem oko 90, tako nešto, da bi mogao da stavim na želje. Hvala lepo. Bato, reci mi ti, dobar dan, kako je bilo danas? Pa bilo je odlično, zadaci neki su bili teški, ali u suštini nije bilo toliko teško. Dobro sam uradio i nadam se da ću biti, da želim da ću imati dobar uspjeh. Skoro pola sata ranije si izašao, jesi imao vremena da se to pregledaš, da se uveriš u... Da, ima dovoljno vremena, ali neki zadaci se radi veoma kratko, na primjer minut 12, neki čak, možda čak i 10 minuta da se razmisli. Jesi se pripremao dobro za polaganje? Da. Sutra je matematika? Tako je, to mi ide od ruke. Koju školu želiš da upišeš? Gimnaziju. Očekivani broj bodova, sigurno veliki, maks. Pa da, visok, ja sam radio taj test i već sam upao za IT odeljenje, pa mi toliko se ne razlikuje što sad ću sad ovde da uradim na testu. Ranije si izašla sa polaganja, da li to znači da si bila uspešna, da nije bilo teško? Pa ja se nadam, pa bilo je malo teže nego na probnom, ali ja sam sve uradila i mislim da ću dobro da prođem. Koju školu želiš da upišeš? Gimnaziju, jezik i sfera. Da li to znači da je potreban veliki broj bodova? Pa potrebno je oko 65 bodova, tako da i meni više idu jezici, zbog toga sam odlučila to da upišem. Kakav si učenik bila? Odličan. Znači, bit će dovoljno bodova da se upiše gimnazije? Pa nadam se. Matematika sutra, prekstra kombinovani, tvoje opet očekivanja? Pa mislim da ću tu dobro da prođem, vežbala sam i matematiku i učila sam za kombinovani, tako da mislim da ću dobro da prođem.